Otkrivenje Jovanovo 22. Anđeo mi je zatim pokazao reku vode života, bistru kao kristal koja izvire iz prestola Božijeg i Agnjetovog i protiče kroz glavnu ulicu grada. Na obe strane reke stajalo je drvo života koje rađa 12-struki rod, jedan rod mesečno. Lišće ovog drveta je za isceljenje narodima. Tamo neće biti nikakvog prokletstva. U gradu će biti Božiji i Agnjetov presto, a njegove će mu se sluge klanjati. Oni će gledati njegovo lice i njegovo ime bit će na njihovim čelima. Noći više neće biti, a neće im više trebati ni svetlosti sunčeve ni mesečeve, jer će im sam Gospod Bog svetliti, a oni će vladati od sad i doveka. Anđeo mi reče, ove reči su pouzdane i istinite. Gospod Bog koji nadahnjuje proroke poslao je svog anđela da pokaže svojim slugama šta mora da se dogodi uskoro. Evo, dolazim ubrzo. Blago onom koji drži proročke reči ove knjige. Ja, Jovan, čuo sam i video sve ovo. Kad sam sve to čuo i video, pao sam ničice pred noge anđela koji mi je sve to pokazao, da mu se poklonim. Ali on mi reče, ne čini to, sluga sam kao i ti i tvoja braća proroci koji drže reči ove knjige. Bogu se pokloni. Još mi reče, nemoj da zapečatiš proročke reči ove knjige, jer se vreme približilo. Nepravednik neka i dalje čini nepravdu, nečisti neka se i dalje kalja, a ko je pravedan neka i dalje čini što je pravedno, i ko je svet neka se i dalje posvećuje. Evo, dolazim ubrzo i nosim platu sa sobom, da platim svakome po njegovim delima. Ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji, početak i svršetak, blago onima koji peru svoju odeću, jer će dobiti pravo da pristupe drvetu života i uđu na gradska vrata. A napolju su psi, vračari, bludici, ubice i idolopoklonici i svi koji vole i čine laž. Ja, Isus, poslao sam svoga anđela da vam objavi ovu poruku za crkve. Ja sam koren i potomak Davidov, sjajna zvezda Danica. Duh i nevesta kažu dođi, i ko sluša ovo neka kaže dođi, ko god je žedan neka kaže dođi, ko hoće neka uzme vodu života zabadava. Upozoravam svako ko sluša proročke reči ove knjige, dodali im ko nešto, tome će Bog dodati zla zapisano u ovoj knjizi. A oduzme li ko nešto od reči ove proročke knjige, Bog će oduzeti njegov deo od drveta života i od svetog grada, o kojima je napisano u ovoj knjizi. Onaj koji prenosi ovo svedočanstvo kaže, da, dolazim ubrzo. Amin, dođi Gospode Isuse, milost Gospode Isusa neka bude sa svima. Amin.